Mi kao političari, i ja i svaki drugi političar i javne ličnosti smo u obavezi da stanemo u zaštitu svakog ovog pretučenog deteta, devojke, bilo kog čoveka u Srbiji. To je naša obaveza, bez obzira ko se čime bavi, ko obavlja koji posao. Ovo su narodni protesti, narodni bunt i naša odgovornost da stanemo u njihovu zaštitu. Kada vas policija privede na informativni razgovor, da imate pravo i tada na advokata. I takođe građanin ima pravo da odbije da bilo kakvu izjavu. Jedino što je dužan to je da im da ličnu kartu. I građani treba da pruže otpor i da ne dozvoljavaju da ih policija tretira kao kriminalce. Znači treba odbiti i informativni razgovor. God je dobio batine od policije, ima povrede, nek ode u urgentni centar ili u drugu zdravstvenu ustanovu, nek pribavi zdravstvenu dokumentaciju koja će da svedoči sutra u drugim postupcima koje ćemo voditi o povredama koje je zadobio u ovim slučajevima od policije. Postavljam pitanje šta će preduzeti po pitanju ovih ljudi koje sam ja njima sada označio, identifikovao, ako nisu znali ko je u pitanju, pošto je Rebić rekao da će ispitati da li je bilo prekomerne upotrebe sile, pa evo mu prilike, ima imena, ima prezimena, ima gde kod njih i šta radi, pa ajmo da vidimo na delu državu, da vidimo na delu institucije, ili neka se povuče, a ne da bude puki izvršilac naredbi diktatorskog režima koji se razračunava sa svakim građaninom Srbije,